Zabole me. Mark Manson. Suptilna umetnost življenja. Kako da živite dobar život nasuprot onom što vam se preporučuje. 4. poglavlje. Vrednost patnje. Poslednjih meseci 1944. godine, posle gotovo čitave decenije ratovanja, sreće se okrenula protiv Japana. Njihova ekonomija se batrgala, vojska se razapela preko polovine Azije, a teritorije koje su osvojili po Pacifiku rušile su se kao domine pred američkim snagama. Činilo se da je poraz neizbežan. 26. decembra 1944. godine potporučnik japanske carske vojske Hiro Onoda raspoređen je na ostrvce Lubang na Filipinima. Dobio je naređenje da koliko je moguće uspori napredovanje Sjedinjenih država, da drži položaj i bori se po svaku cenu i da se nipošto ne preda. I on i njegov komandant znali su da je to u suštini samoubistvena misija. Februara 1945. godine Amerikanci su stigli na Lubang i nadmoćnim snagama zauzeli ostrvo. Većina japanskih vojnika ili se predala ili je poginula, ali Onoda i trojica njegovih ljudi uspeli su da se sakriju u džungli. Odatle su počeli gerilsku borbu protiv snaga Sjedinjenih država i lokalnog stanovništva tako što su napadali linije snabdevanja, pucali u zalutale vojnike, ometali američku vojsku na svaki mogući način. Pola godine, tog avgusta, Sjedinjene države su bacile atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Japan se predao i tako je dramatično okončan najsmrtonosniji rat u ljudskoj istoriji. Međutim, hiljade japanskih vojnika je još bilo rasuto po Pacifičkom ostrvlju i većina poput Onode krila se u džungli u neznanju da je rat završen. Oni koji su izdržali nastavili su da se bore i pljačkaju kao i do tad. Nastao je stvarni problem za posleratnu obnovu Istočne Azije, pa su se vlade složile u tome da nešto treba preduzeti. Američka vojska u sprezi s japanskom vladom bacila je po Pacifičkoj regiji hiljade letaka na kojima je objavljivala da je rat završen i da je vreme da se svi vrate kućama. Onoda i njegovi ljudi, kao i mnogi drugi, našli su i pročitali te letke, ali za razliku od većine, Onoda je zaključio da su lažni, da su zamka koju su postavile američke snage da bi navele gerilice da se pokažu. Onoda je spaljivao letke, pa je sa svojim ljudima nastavio da se skriva i bori. Prošlo je još 5 godina. Niko više nije bacao letke, a većina američkih snaga je odavno otišla kući. Lokalno stanovništvo na Lubagu trudilo se da se vrati normalnom životu, ratarstva i ribolova. Ipak tamo je bio Hiro Onoda s družinom. Još je pucao na ratare, spaljivao im letinu, krao stoku i ubijao meštane koji bi zabasali dublje u džunglu. Filipinska vlada je prionula na ispisivanje i rasipanje po džungli novih letaka. Izađite, pisalo je, rat je gotov, izgubili ste. Međutim, i ti pozivi su zanemareni. Godine 1952. japanska vlada je dala sve od sebe da izvuče poslednje vojnike koji su se skrivali po Pacifiku. Tog puta su pisma i fotografije porodica nestalih vojnika bacani iz aviona uz ličnu poruku samog cara. I tog puta je Onoda odbio da poveruje da je obaveštenje istinito. Opet je smatrao da su im Amerikanci to bacali kako bi ih prevarili. Još jednom su oni i njegovi ljudi ostali na položaju i nastavili da se bore. Prošlo je još nekoliko godina, a meštanima Filipincima dojadilo je što ih terorišu, pa su se konačno naoružali i počeli da uzvraćaju. Početkom 1959. jedan Onodin čovek se predao, a jedan je ubijen. Zatim, 10 godina kasnije, Onodin poslednji saborac, čovek po imenu Kuzaka, ubijen je u puškaranju s mesnom policijom dok je palio Pirinčano polje, još ratujući s lokalnim stanovništvom 1/4 veka od okončanja Drugog svetskog rata. Onoda, koji je proveo više od polovine života u džunglama na Lubangu, sad je ostao sam. Godine 1972. vest o Kozukinoj pogibi stigla do Japana i izazvala pometnju. Japanci su mislili da su poslednji vojnici pre mnogo godina došli kući iz rata. Po medijima se postavljalo pitanje, ako je Kozuka bio na Lubangu do 1972. onda je možda i sam Onoda poslednji Japanac za koga se zna da je zaostao iz Drugog svetskog rata još živ. Te godine su japanska i filipinska vlada poslale potere da potraže zagonetnog potporučnika, sad već mitsku ličnost, delimično junaka, delimično duha. Ništa nisu našli. Kako su prolazili meseci, priča o potporučniku Onodi prerasla je u nešto poput urbane legende u Japanu.
ratni heroj koji je zvučao previše ludo da bi zapravo postojao. Mnogi su ga idealizovali, drugi su ga kritikovali. Neki su smatrali da je deo bajke, da su ga izmislili oni što su još želeli da veruju u Japan koji je davno nestao. Nekako u to vreme, mladić po imenu Norio Suzuki prvi put je čuo za Onodu. Suzuki je bio pustolov, istraživač i pomalo hipik. Rođen je posle svršetka rata, odustao je od škole i proveo 4 godine pešačeći po Aziji, Bliskom istoku i Africi. Spavao na klupama po parkovima, u tuđim automobilima, zatvorskim ćelijama i pod vedrim nebom. Dobrovoljno je radio na farmama zarad hrane i davao krv kako bi platio smeštaj. Bio je slobodnog duha, a možda i pomalo ćaknut. Suzukiju je 1972. godine bila potrebna nova pustolovina. Vratio se u Japan posle putešestvija i shvatio da ga guše stroga kulturna pravila i društvena hijerarhija. Mrzeo je školu, nije mogao da zadrži ni jedan posao, želeo je da opet krene na put, da opet bude za sebe. Legenda o Hiru Onodi za njega je predstavljala rešenje problema. Bila je to nova pustolovina koju je vredelo preduzeti. Suzuki je verovao da će upravo on naći Onodu. Naravno, potere koje su predvodile vlade Japana, Filipine i Sjedinjenih država nisu uspele da pronađu Onodu. Mesna policija je pretraživala džunglu skoro 30 godina bez ikakvog uspeha. Hiljade letaka nije naišlo na odgovor, ali jebi ga, pronaći će ga upravo taj grebatorski otpadnik s koledža. Nenaoružan i bez ikakve obuke za izvođenje diverzantskih poduhvata ili taktičko ratovanje, Suzuki je otputovao na Lumbang i zaputio se džunglom sasvim sam. Strategija mu je bila da vrlo glasno doziva Onodu po imenu i govori mu da je car zabrinut za njega. Trebalo mu je 4 dana da nađe Onodu. Neko vreme je ostao s njim u džungli. Tad je Onoda već više od godinu dana bio sam i kad ga je Suzuki našao, rado je prihvatio društvo i očajnički želeo da iz japanskog izvora, ko može verovati, sazna šta se dešava u spoljnom svetu. Njih dvojica su postali kakvi takvi prijatelji. Suzuki je pitao Onodu zbog čega je ostao i nastavio da se bori. Onoda mu je jednostavno rekao kako je dobio naređenje da se nipošto ne preda, tako da je ostao. Gotovo 30 godina jednostavno je poštovao naređenje. Onda je on upitao Suzukija zbog čega je hipik poput njega došao da ga traži. Suzuki je rekao da je otišao iz Japana u trostrugu potragu, za potporučnikom Onodom, pandom i grozomornim jetijem, tim redosledom. Ta dva muškarca spojile su najneobičnije okolnosti. Dva dobronamerna pustolova u potrazi za lažnom vizijom slave kao japanski Don Kihot i Sancho Panza u stvarnom životu zajedno u vlažnoj zabiti filipinske džungle. Obojica s iluzijom da su heroji, iako su jedan i drugi bili sami bez ičega i ništa nisu radili. Onoda je tad već veći deo života proveo u fantomskom ratu i Suzuki će svoj život provesti u fantomskoj potrazi. Pošto je našao Hira Onodu i pandu, umreće nekoliko godina kasnije u Himalajima tragajući i dalje za grozomornim jetijem. Ljudska bića često odluče da velik deo života posvete naizgled beskorisnim ili destruktivnim ciljevima. Spolja gledano, ti ciljevi nemaju smisla. Teško je zamisliti kako je Onoda mogao da bude srećan na onom ostrvu svih 30 godina živeći na insektima i glodarima, spavajući na zemlji, ubijajući civile deceniju za deceniju. Niti se može zamisliti kako se Suzuki probijao do svoje smrti bez novca, bez društva i bez nekog drugog cilja do da juri zamišljenog snežnog čoveka. Ipak je kasnije u životu Onoda rekao kako ni za čim ne žali. Tvrdio je kako je ponosan na svoje odluke i vreme provedeno na Lumbangu. Kazao je kako mu je čast što je značan deo života posvetio službi nepostojećem carstvu. Suzuki da je preživeo verovatno bi rekao nešto slično, kako je radio upravo ono što je trebalo raditi da se ni zbog čega ne kaje. Oba čoveka su izabrala kako žele da pate. Hiro Onoda je izabrao da pati iz odanosti mrtvom carstvu. Suzuki je izabrao da pati zbog pustolovine koliko god ona bila nesmotrena. Obojici je patnja značila nešto. Zadovoljavala je viši cilj, a pošto je nešto značila, mogli su da je izdrže, pa možda čak i da u njoj uživaju. Ukoliko je patnja neizbežna, ukoliko su problemi u našem životu neminovni, onda ne treba da se pitamo kako da prekinemo patnju, već zbog čega patim, s kojim ciljem. Hiro Onoda se 1974. godine vratio u Japan i u domovini postao svojevrsna zvezda. Prebacivali su ga iz televizijskih kontakt emisije na radio stanice. Političari su se uz veliku pompu rukovali s njim.
Objavio je knjigu, pa mu je čak vlada obezbedila poveću svotu novca. Međutim, on se užasnuo onim što je zatekao po povratku u Japan. Potrošačku, kapitalističku, površnu kulturu koja se udaljila od tradicije časti i žrtvovanja na kojoj je njegova generacija odgajana. Onoda je pokušao da iskoristi nenadanu slavu kako bi se založio za vrednosti starog Japana, ali to novo društvo nije imalo sluha. Posmatrali su ga pre kao eksponat nego kao ozbiljnog kulturnog mislioca. Japanac koji se pojavio iz vremenske kapsule uz sve čudo što u to ide, bio je kao relikvija u muzeju. A ironija nad ironijom jeste u tome što je Onoda postao znatno depresivniji nego što je ikad bio u svih onih godina u džungli. U džungli mu je život predstavljao nešto, značio je nešto. To je omogućilo da mu patnja bude podnošljiva, da čak i donekle poželjna. No ponovno u Japanu, u ovom što je smatrao praznom nacijom punom hipika i slobodnih žena u zapadnjačkoj odeći, suočio se sa neizbežnom istinom, da njegova borba nije značila ništa. Japan u kom je živeo i za koji se borio više nije postojao. Težina te spoznaje pogodila ga je kao što ni jedan metak nije. Pošto njegova patnja nije imala značaja, na jednom je uspeo da sazna i da spozna i da prihvati istinu, protraćio je 30 godina. Zato se 1980. godine Onoda spakovao i preselio u Brazil gde je ostao do smrti. Crni luk samosvesti. Samosvest je nalik crnom luku. Ima mnogo slojeva i što ih više ljuštite, sve je veća verovatnoća da ćete se rasplakati u neprikladnom trenutku. Recimo da je prvi sloj luka samosvesti jednostavno razumevanje vlastitih osjećanja. Ovako je kad sam srećan, zbog ovoga se rastužim, ovo mi daje nadu. Nažalost, ima mnogo ljudi koji su trube čak i na ovom osnovnom nivou samosvesti. Znam jer sam i sam jedan od njih. Supruga i ja ponekad vodimo razgovor koji zvuči otprilike ovako. Ona, šta nije u redu? Ja, sve je u redu, baš sve. Ona, ne, nešto ne valja, reci mi. Ja, dobro mi je stvarno. Ona, jesi li siguran, izgledaš uznemireno? Ja, nervozno se smejući, stvarno, ne, dobro mi je ozbiljno. 30 minuta kasnije, ja, i zato sam tako besan, jebi ga, on se često ponaša kao da uopšte ne postoji. Svi mi imamo emocionalni mrtvi ugao, povezan sa osjećanjima za koja smo odrastajući naučili da su neprikladna. Potrebne su godine vežbe i napora da se postane dobar u prepoznavanju mrtvih uglova kod nas samih, a zatim da se osjećanja koje su tamo zapala odgovarajuće izraze. Taj zadatak je od ogromnog značaja i vredan je truda. Drugi sloj crnog luka samosvesti predstavlja sposobnost da se zapitamo zbog čega osjećamo određene emocije. Teška su ta pitanja što počinju sa zbog čega i često su potrebni meseci pa i godine da se na njih odgovori dosledno i tačno. Većina ljudi treba da ode kod nekakvog terapeuta samo da bi čula ta pitanja prvi put. Ta pitanja su značajna zato što osvetljavaju ono što smatramo uspehom ili neuspehom. Zbog čega osjećate gnev? Da nije zbog toga što niste uspeli da postignete neki cilj. Zbog čega se osjećate obamrlo i nemotivisano? Da nije zbog toga što ne smatrate da ste dovoljno dobri. Ovaj sloj ispitivanja pomaže nam da shvatimo uzrok emocija koje su nas ophrvale. Čim shvatimo uzrok, u najboljem slučaju možemo učiniti nešto da to promenimo. Međutim, postoji još jedan čak dublji sloj crnog luka samosvesti, a taj je pun jebenih suza. Treći nivo su naše lične vrednosti. Zbog čega vrednujem da je ovo uspeh ili neuspeh? Kako biram da odmerim sebe? Kojim merilima procenjujem sebe i sve oko sebe? Ovaj sloj, koji iziskuje stalno preispitivanje i trud, neverovatno je teško dostići. On je pak najznačajniji jer naše vrednosti određuju prirodu naših problema, a priroda naših problema određuje kvalitet naših života. Vrednosti podlače sve što jesmo i što radimo. A ako naše vrednovanje nije od pomoći, ako je ono što smatramo uspehom ili neuspehom loše odabrano, onda će sve zasnovano na tim vrednostima, misli, emocije, svakodnevna osjećanja, biti van stroja. Sve što mislimo o nekoj situaciji i osjećamo u vezi s njom na kraju se vraća na to koliko je smatramo vredno. Većina ljudi užasno netačno odgovara na pitanja koja počinju sa zbog čega, a to ih sprečava da dosegnu dublju spoznaju vlastitih vrednosti.
Svakako oni mogu reći kako vrednuju poštenje i iskreno prijateljstvo, ali onda se okrenu i ogovaraju vas kad im okrenete leđa, ne bi li se osjećali bolje. Ljudi mogu primetiti da se osjećaju usamljeno. Ipak, kad se zapitaju zbog čega se osjećaju usamljeno, umeju da iznađu načina da okrive druge. Svi ostali su pokvareni ili niko nije dovoljno cool i pametan da ih razume. Tako da nadalje izbjegavaju svoje probleme umjesto da potraže rešenje za njih. Mnogi ljudi to pogrešno smatraju za samosvest. Premda da su u stanju da zađu dublje i pogledaju osnovne vrednosti, videli bi da je njihova prvobitna analiza zasnovana na izbjegavanju odgovornosti za vlastite probleme umjesto da precizno identifikuju problem. Videće da su njihove odluke zasnovane na jurenju za ushićenjem, a ne na generisanju istinske sreće. Većina gurua samopomoći također zanemaruje ovaj dublji sloj samosvesti. Oni uzmu ljude koji su nesrećni jer žele da postanu bogati, pa im daju svakakve savete kako da više zarade, a sve vreme zanemaruju značaj pitanja zasnovanih na vrednostima. Pre svega, zbog čega ti ljudi osjećaju potrebu da budu bogati? Kako biraju da vrednuju svoj uspeh ili neuspeh? Da nije možda neka određena vrednost uzrok njihovog nezadovoljstva, a ne činjenica da još ne voze Bentley? Mnogi saveti funkcionišu na plitkom nivou pukog pokušavanja da se ljudi kratkoročno osete bolje, a da se stvarni dugoročni problem nikad ne rešava. Kod ljudi se mogu menjati shvatanja i osjećanja, ali osnovne vrednosti i merne metode kojima se te vrednosti odmeravaju ostaju isti. To nije napredak, to je samo još jedan od načina da se postigne veća ushićenost. Iskreno, samoispitivanje je teško. Ono iziskuje da sebi postavimo pitanja na koje je neprijatno odgovarati. U stvari, iz mog iskustva, što su neprijatniji odgovori, verovatnije je da su istiniti. Zastanite i zamislite nešto što vas zaista tišti. Sad se zapitajte zbog čega vas to tišti. Velika verovatnoća je da će odgovor obuhvatiti neuspeh neke vrste. Zatim razmotrite taj neuspeh pa se zapitajte zbog čega vam se čini istinitim. Šta ako taj neuspeh zapravo nije neuspeh? Šta ako ga posmatrate iz pogrešnog ugla? Evo skorašnjeg primjera iz mog života. Tišti me to što mi brat ne odgovara na poruke i mailove. Zbog čega? Zbog toga što imam utisak da ga boli uvo za mene. Zbog čega to izgleda istinito? Zbog toga što bi, kad bi želeo da ima odnos sa mnom, odvojio 10 sekundi u danu za prepisku sa mnom. Zbog čega nedostatak odnosa s njim doživljavaš kao neuspeh? Zbog toga što smo braća, trebalo bi da imamo dobar odnos. Ovde su na delu dve pretpostavke. Vrednost koju ja visoko procenjujem i merna metoda koju koristim da odredim napredak prema toj vrednosti. Moja vrednost, braća bi trebalo da su u dobrim odnosima, moja merna metoda, veza putem telefona ili e-maila. Tako ja merim uspeh koji postižem kao brat. Držeći se te merne metode, dovodim sebe do toga da se osjećam neuspešno, što mi povremeno upropasti subotnje popodne. Mogli bismo zakopati i dublje, ponavljajući isti proces. Zbog čega bi trebalo da braća budu u dobrim odnosima? Zbog toga što smo porodica, a porodica treba da je bliska. Zbog čega to izgleda istinito? Zbog toga što bi porodica trebalo da ti znači više od svega ostalog. Zbog čega to izgleda istinito? Zbog toga što je normalno i zdravo biti blizak s porodicom, a ja to nisam. U ovom razgovoru jasne su moje osnovne vrednosti. Dobar odnos s bratom, ali se još mučim s mernom metodom. Dao sam joj drugo ime, bliskost, ali se merna metoda zapravo nije promenila. Još sebe procenjujem kao brata na osnovu učestalosti kontakta i poredeći sebe uz pomoć iste merne metode sa ljudima koje poznajem. Svi ostali, ili mi se tako i čini, imaju blizak odnos sa članovima porodice, a ja nemam. Očigledno mora da nešto sa mnom nije u redu. Ali šta ako za sebe i svoj život koristim lošu mernu metodu? Šta bi još moglo biti istinito, a ja to ne uzimam u obzir? Pa možda ne moram da budem blizak s bratom da bi imao taj dobar odnos koji cenim. Možda treba samo da postoji međusobno uvažavanje, koje postoji. Možda bi te merne metode bile bolje procene bratstva nego broj telefonskih poruka koje oni i ja razmenimo. Ovo očito ima smisla, meni izgleda istinito. Jebi ga, ipak me boli što brat i ja nismo bliski. A nema pozitivnog načina da to okrenem. Nema tajnog načina da sebe veličam tim saznanjem.
Ponekad braća, čak i braća koja se vole, nemaju blizak odnos i to je razumljivo. U početku ga je teško prihvatiti, ali je to tako. Šta je u vašoj situaciji objektivno, istinito, nije toliko značajno koliko to kako vi sagledavate situaciju, kako odaberete da je odmerite i procenite. Problemi mogu biti neizbežni, ali značenje svakog problema nije. Uspevamo da kontrolišemo šta nam znače naši problemi na osnovu toga kako određujemo da razmišljamo o njima i koja merila odaberemo da ih izmerimo. Problemi rock zvezde. Godine 1983. talentovan mlad gitarista izbačen je iz benda na najgori mogući način. Bend samo što je potpisao ugovor za snimanje, a trebalo je da snime svoj prvi album. Međutim, pre nego što je počelo snimanje, bend je pokazao gitaristi vrata. Bez upozorenja, bez rasprave, bez dramatičnog praskanja, jednog dana su ga doslovno probudili i uručili mu autobusku kartu za povratak kući. Dok je sedeo u autobusu iz Njujorka za Los Angeles, gitarista se uporno preispitivao. Kako se ovo dogodilo? U čemu sam pogrešio? Šta ću sad raditi? Ugovori za snimanje ploča ne padaju baš s neba. Posebno za promukle metalce Novajlije. Jesam li propustio jedinu priliku? No kad je autobus stigao u Los Angeles, gitarista je prevazišao samosažaljenje i zakleo se da će osnovati nov bend. Bio je rešen da taj bend bude tako uspešan da će oni iz starog večno žaliti zbog svoje odluke. Postaće vrlo poznat, pa će oni decenijama morati da prate njegova pojavljivanje na televiziji, morat će da ga slušaju na radiju, gledaju njegove postere na ulicama i fotografije po časopisima. Oni će pak negde okretati hamburgere, puniti kombije posle bezvezne garaže u nekom klubu, debeli i pijani s ružnim ženama, a on će se pržiti pred čitavim stadionom u direktnom televizijskom prenosu. Uživaće u suzama onih koji su ga izdali, a svaku tu suzu će pokriti po jedna glatka, čista novčanica od $100. Tako je gitarista radio kao zaposednut muzičkim demonom. Mesecima je regrutovao najbolje muzičare koje je našao, daleko bolje muzičare od bivših kolega iz benda. Pisao je desetine pesama i pobožno vežbao. Gnev koji je u njemu kipteo podgrevao je ambiciju. Osveta mu je postala muza. Nekoliko godina kasnije njegov bend potpisao je ugovor za snimanje, a godinu posle toga njihova ploča će postati zlatna. Ime tog gitariste je Dave Mustaine, a bend koji je osnovao je legendarni heavy metal band Megadeth. Megadeth će prodati preko 25 miliona albuma i više puta praviti turneje po čitavom svetu. Danas se Mustaine smatra jednim od najsjajnijih i najuticajnijih muzičara u istoriji heavy metal muzike. Nažalost, bend iz kog su ga isterali bio je Metallica, koja je prodala 180 miliona albuma po celom svetu. Metallicu mnogi smatraju jednim od najvećih rock bendova svih vremena. Upravo zbog toga je 2003. godine u jednom od retkih iskrenih intervjua Mustaine u suzama priznao kako i dalje ne može da se otrgne utisku da je podbacio. Uprko svemu što je postigao, zauvek će sebe smatrati momkom koji je izbačen iz Metallike. Mi smo majmuni. Svi mislimo da smo prefinjeni sa svojim Foster rernama i firmiranom obućom, a zapravo smo gomila lepo ukrašenih majmuna. A zbog toga što smo majmuni, instinktivno merimo sebe prema drugima i takmičimo se za status. Ne treba se pitati da li procenjujemo sebe u odnosu na druge, već kojim standardom merimo sebe. Shvatio on to ili ne, Dave Mustaine je odlučio da sebe meri prema tome da li je uspešniji i popularniji od Metallike. To što je doživeo da ga bivši bend izbaci bilo je toliko bolno da je prihvatio uspeh u odnosu na Metalliku, kao mernu metodu kojom će vrednovati sebe i svoju muzičku karijeru. Pored toga što je Mustaine pošao od užasnog događaja u životu i od toga napravio nešto pozitivno osnivajući Megadeth, to što je rešio da se drži Metallikinog uspeha kao merne metode koja će mu odrediti život bolelo ga i decenijama kasnije. Uprkos novcu, obožavaocima i hvali, ipak je sebe smatrao neuspešnim. Sad bismo mi mogli da gledamo Mustainovu situaciju i smejemo se. Evo čoveka s milionima dolara, stotinama hiljada vernih obožavalaca, karijerom u kojoj se bavi onim što najviše voli, a opet sav se rastuži što su njegovi ortaci rokeri od pre 20 godina daleko poznatiji od njega. To je stoga što mi imamo drugačije vrednosti od Mustaina i što sebe odmeravamo drugačijim mernom metodom. Naše merne metode su verovatno slični onom neću da radim posao za šefa kog mrzim, ili voleo bih da zaradim dovoljno novca da pošaljem dete u dobru školu, ili bit ću srećan ako se ne probudim u slivniku.
Prema tim mernim metodama Mustaine je mahnito nezamislivo uspešan, ali prema svojoj mernoj metodi budi popularniji i uspešniji od Metalike, on je neuspeo. Naše vrednosti određuju merne metode kojim merimo sebe i sve ostale. Onodina vrednost odanosti japanskom carstvu održala ga je na lumbangu gotovo 30 godina. Ipak zbog iste te vrednosti osjećao se loše kad se vratio u Japan. Mustaineova merna metoda da bude bolji od Metalike verovatno mu je pomogla da ostvari neverovatno uspešnu karijeru muzičara, no ista ta merna metoda kasnije ga je mučila uprkos uspehu. Želite li da promenite način na koji sagledavate svoje probleme? Morate promeniti ono što vrednujete i kako merite neuspeh ili uspeh. Kao primer, hajde da pogledamo još jednog muzičara koji je izbačen iz drugog benda. Njegova priča ima jezivo sličan odjek priči Davea Mustainea, mada se dogodila 2 decenije ranije. Bila je 1962. i digla se prašina oko novog benda iz Liverpoola u Engleskoj. Članovi benda su imali čudne frizure i još čudnije ime, ali muzika im je bila neosporno dobra pa ih je muzička industrija konačno primetila. Bili su tu John, glavni pevač i kompozitor, Paul, romantični basista dečačkog lica, George, butovni glavni gitarista, a bio je tu i bubnjar, smatran je najzgodnijim od njih. Devojke su ludele za njim, a i po časopisima se prvo pojavljivalo njegovo lice. Bio je i najprofesionalniji član grupe, nije se drogirao, imao je stalnu devojku, bilo je čak i ozbiljnih ljudi koji su smatrali da bi on trebalo da bude glavno lice benda, a ne John ili Paul. Zvao se Pete Best, a 1962. pošto su dobili prvi ugovor za snimanje, ostala 3 člana Beatlesa su se sastala i zatražila od menadžera Briana Epsteina da ga otpusti. Epstein se mučio nad odlukom, dopadao mu se Pete, pa je odlagao otkazivanje saradnje nadajući se da će se ostala trojica predomisliti. Nekoliko meseci kasnije, jedva 3 dana pred početak snimanja prve ploče, Epstein je pozvao Besta u kancelariju. Tamo mu je bez ikakvog uvijanja rekao da se gubi i nađe drugi bend. Nije mu saopštio razloge objašnjenja, niti izraze žaljenja. Prosto mu je rekao da ostali momci zahtevaju da on ode iz grupe, te tako tebi želimo puno sreće. Kao zamenu, bend je doveo nekog osobenjaka po imenu Ringo Starr. Ringo je bio stariji i imao je velik smešan nos. Ringo je pristao na istu ružnu frizuru kako su imali John, Paul i George, a insistirao je da se pišu pesme o oktopodima i podmornicama. Ostali su rekli, naravno, jebi ga što da ne. 6 meseci posle Bestovog otpuštanja došlo je do erupcije Beatlemanije, a John, Paul, George i Ringo Starr postali su verovatno 4 najpoznatija lica na celoj planeti. U međuvremenu je Best razumljivo zapao u duboku depresiju i proveo dosta vremena radeći ono što je svaki Engles uraditi samo li mu se pruži razlog. Pio je. Ostatak te decenije nije bio blagonaklon prema Peteu Bestu. Već 1965. tužio je dvojicu Beatlesa za klevetu, a svi ostali muzički projekti su mu potpuno propali. Godine 1968. pokušao je da se ubije, ali ga je majka odvratila od toga. Život mu je bio čista propast. Best nije imao istu spasonosnu priču kao Dave Mustaine. Nikad nije postao superzvezda na globalnom nivou, niti je zaradio milione dolara. Ipak, u mnogo čemu, Best je završio bolje od Mustainea. U intervjuu 1994. Best je rekao: "Srećniji sam nego što bih bio da sam ostao s Beatlesima." Šta on kog đavola priča? Best je objasnio da su ga okolnosti izbacivanja iz Beatlesa na kraju dovele do toga da upozna buduću suprugu, a brak ga je doveo do toga da ima decu. Vrednosti su mu se promenile, počeo je drugačije da meri život, slave i pohvale bile bi lepe, svakako, ali shvatio je kako je ono što već ima značajnije, veliku porodicu ispunjenu ljubavlju, stabilan brak, jednostavan život. Čak i dalje lupao bubnjeve, išao je na turneje po Evropi i snimao albume, još i u ovom veku. Šta je onda zaista izgubio? Samo puno pažnje i laskanja, a ono što je dobio značilo mu je daleko više. Ove priče ukazuju na to da su neke vrednosti i merne metode bolje od drugih. Neke vode do dobrih problema koje se lako i redovno rešavaju, druge vode do loših problema koje nije lako redovno rešiti. Loše vrednosti. Postoji šačica zajedničkih vrednosti koje ljudima stvaraju zaista nezgodne probleme. Probleme koje je teško rešiti. Hajde da na brzinu pogledamo neke od njih. Pod 1. Zadovoljstvo. Zadovoljstvo je odlično, ali užasno ako ga stavite iznad drugih stvari u životu.
Pitajte svakog zavisnika od droge na što se svelo njegovo zadovoljstvo. Pitajte ljubavnicu koja je razbila porodicu i izgubila decu da li ju je zadovoljstvo na kraju usrećilo. Pitajte čoveka koji se gotovo ubio prejedajući se kako mu je zadovoljstvo pomoglo da reši probleme. Zadovoljstvo je lažno božanstvo. Istraživanja pokazuju da ljudi koji svoju energiju usredsrede na površna zadovoljstva završavaju kao anksiozniji, emocionalno nestabilniji i depresivniji. Zadovoljstvo je najpovršniji oblik životne satisfakcije i stoga je najlakše doći do njega i najlakše ga izgubiti. Pa ipak, zadovoljstvo je ono što nam se reklamira 24 sata 7 dana u nedelji. Za njega se fiksiramo. Njime se služimo kako bismo umrtvili i zabavili sebe. Ali zadovoljstvo, iako je neophodno u životu u određenim dozama, nije samo po sebi dovoljno. Zadovoljstvo nije uzrok sreće, pre je njena posledica. Ako je sve ostalo u redu, ostale vrednosti i merne metode, onda će zadovoljstvo prirodno da se pojavi kao nuspojava. Pod 2. Materijalni uspeh. Mnogi ljudi mere vlastitu vrednost prema tome koliko novca zarađuju, ili koji auto voze, ili da li im je travnjak pred kućom zeleniji i lepši od komšinog. Istraživanja pokazuju da kad čovek može da obezbedi osnovne fizičke potrebe, hrana, sklonište itd., uzajamni odnos sreće i ovozemaljskog uspeha brzo postane ništavan. Tako da će, ako gladujete i živite na ulici u sred Indije, dodatih $10.000 godišnje značajno uticati na vašu sreću. Ali ako ste lepo situirani, pripadnik srednje klase u razvijenoj zemlji, dodatih $10.000 godišnje neće na vas presudno uticati. To bi značilo da se ubijate od prekovremenog posla i rada vikendom praktično ni za šta. Druga nevolja s precenjenim materijalnim uspehom jeste opasnost od toga da ga pretpostavite drugim vrednostima, kao što su poštenje, nenasilnost i saosećanje. Kad ljudi sebe ne mere prema svom ponašanju, već prema statusnim simbolima koje su u stanju da prikupe, onda ne samo da su plitki, već su verovatno i govnari. Pod 3. Biti uvek u pravu. Naš mozak je neefikasna mašina. Stalno izvodimo loše pretpostavke, pogrešno procenjene verovatnoće, loše upamćene činjenice, podležemo spoznanim predrasudama i donosimo odluke na osnovu emocionalnih hirova. Kao ljudska bića mi gotovo stalno grešimo. Tako da, uzmete li za mernu metodu životnog uspeha to da budete u pravu, pa bit će vam teško da sebi racionalizujete sve to sranje. Činjenica je da ljudi koji zasnimaju svoju vrednost na tome da su u svemu u pravu, onemogućuju sebe da uče na vlastitim greškama. Nedostaje im sposobnost da nešto sagledaju iz novog ugla i da se osjećaju sa drugima. Zatvoreni su za nove i značajne informacije. Daleko je korisnije pretpostaviti da ne vladate informacijama i da ne znate baš sve. To vas ne vezuje za sujeverje ili loše potkrepljene uverenja i unapređuje kod vas stalno stanje učenja i rasta. Pod 4. Večito pozitivan stav. Zatim postoje i oni koje mere svoje živote po sposobnosti da budu pozitivni prema gotovo svemu. Izgubili ste posao? Sjajno. To je mogućnost da istražite svoje strasti. Muž vas je prevario s vašom sestrom, pa bar ste saznali šta zaista značite ljudima oko sebe. Dete umire od raka grla, pa bar više nećete morati da plaćate koleđ. Iako ima šta da se kaže o ostajanju na sunčanoj strani života, istina je da je život ponekad truo i da je najzdravije što možete uraditi da to i priznate. Poricanje negativnih osjećanja dovodi do sve dubljih i dugotrajnih negativnih osjećanja i emocionalnog poremećaja. Stalna pozitivnost je oblik izbegavanja, a ne ispravnog rešavanja životnih problema. Uzgred problema koji bi, ako odaberete ispravne vrednosti i merne metode, trebalo da vas ojačaju i motivišu. Zaista je to jednostavno. Nešto krene naopako, ljudi vas uznemire, nesreće se dešavaju. Od toga se osjećamo posrano. Ali to je razumljivo. Negativne osjećanja su nužni sastojak emocionalnog zdravlja. Poricanje negativnosti pre održava probleme nego što ih rešava. Trik sa negativnim osjećanjima je da ih pod 1 izrazite na društveno prihvatljiv i zdrav način i da ih pod 2 izrazite tako što ćete ih poravnati sa svojim vrednostima. Jednostavan primer.
Jedna od vrednosti za mene jeste nenasilje, izmereno mernim metodama kao što je neudaranje. Stoga, kad se razbesnim na nekog, ja izražavam taj bes, ali svakako ne udaram protivnika pesnicom u lice. Znam da je ovo radikalno, međutim, bes nije problem. Bes je prirodan i bes je deo života. Moguće je da bes sasvim zdravo u mnogim situacijama. Imajte na umu da su osjećanja samo povratne informacije. Vidite, udaranje ljudi u lice jeste problem. Nije bes. Bes je samo glasnik za moju pesnicu na vašem licu. Ne krivite glasnika, krivite moju pesnicu ili samo svoje lice. Kad sebe primoravamo da budemo stalno pozitivni, poričemo postojanje životnih problema, a kad poričemo probleme, sebe lišavamo prilike da ih rešavamo i da izazovemo sreću. Problemi našem životu donose osjećanje značenja i značaja. Stoga, izbegavanje problema znači voditi beznačajan, čak i ako je navodno prijatan život. Na duži rok, takmičanje u maratonu nas više usrećuje nego čokoladna torta. Podizanje deteta nas čini srećnijim nego pobeda u videoigrici. Pokretanje malog posla s prijateljima i mučenje da se spoji kraj s krajem čini nas srećnijim nego kupovina novog računara. Te aktivnosti su stresne, mukotrpne i često neprijatne. Iziskuju i da izdržimo problem za problemom. Ipak, te su aktivnosti najsmeliji i najradosniji trenuci koje ćemo imati u životu. Sa njima povezan bol, muka, čak bes i očaj, ipak kad ih obavimo osvrnemo se i zasuze nam oči dok o njima pričamo unucima. Kao što je Freud jednom rekao, jednog dana, kad razmišljate o prošlosti, godine muke će vam se učiniti najlepšim. Eto zbog čega te vrednosti, zadovoljstvo, materijalni uspeh, večito biti u pravu i biti pozitivan, predstavljaju bedne ideale nečijeg života. Neki od najvećih trenutaka nečijeg života nisu prijatni, nisu uspešni, nisu poznati i nisu pozitivni. Suština je u tome da se razumeju neke dobre vrednosti i merne metode, pa će se kao posledica pojaviti zadovoljstvo i uspeh koji su nus pojava dobrih vrednosti. Sami za sebe, zadovoljstvo i uspeh su prazna ushićenja. Određivanje dobrih i loših vrednosti. Dobre vrednosti su pod 1. zasnovane na stvarnosti, pod 2. društveno-konstruktivne i pod 3. neposredne i podložne kontroli. Loše vrednosti su pod 1. neosnovane, pod 2. društveno-destruktivne i pod 3. posredne i nepodložne kontroli. Poštenje je dobra vrednost, zato što je to nešto nad čim treba da imate potpunu kontrolu, što održava stvarnost i koristi drugima, čak i kad je ponekad neprijatno. Popularnost, s druge strane, jeste loša vrednost. Ako je to vaša vrednost i ako je vaša merna metoda to što ste najpopularniji momak, devojka na igranci, mnogo onoga što se događa neće biti pod vašom kontrolom. Ne znate ko će sve biti na toj dogodovštini i verovatno nećete znati polovinu tih ljudi. Drugo, vrednost i merna metoda nisu zasnovane na stvarnosti. Možete se osjećati popularno ili nepopularno, a zapravo nemate blagog pojma šta ljudi drugi zaista misle o vama. Uzgredna opaska. Ljudi koji se užasavaju onoga što drugi misle o njima, po pravilu se zapravo užasavaju da će se sve ono usrano što misle o sebi da se odrazi na njima. Neki primjeri dobrih zdravih vrednosti. Poštenje, novina, ranjivost, zalaganje za sebe, zalaganje za druge, samopoštovanje, radoznalost, milosrđe, smernost, kreativnost. Neki primjeri loših, nezdravih vrednosti, dominacija preko manipulacije ili nasilja, nepromišljeno jebanje, uporno lepo raspoloženje, večito obitavanje u središtu pažnje, ne biti sam, biti omiljen, biti bogat radi bogatstva, žrtvovati sitne životinje paganskim bogovima. Primetit ćete kako se dobre zdrave vrednosti postižu iznutra. Nešto poput kreativnosti i smernosti ne može se odmah doživeti. Jednostavno morate usmeriti u određenom pravcu da biste to doživjeli. Te vrednosti su neposredne i podložne kontroli i one vas povezuju sa svetom kakav jeste, a ne sa svetom kakav želite da bude. Loše vrednosti se obično oslanjaju na spoljne događaje, letenje privatnim mlaznjakom, situacija kad vam sve vreme govore da ste u pravu,
kuća u vlasništvu na Bahamima ili ugođaj kad jedete kanole dok vam 3 striptizete puše. Iako mogu biti zabavni i prijatni vam, loše vrednosti leže van vaše kontrole i da bi se postigle često iziskuju društvena, destruktivna ili neosnovana sredstva. Vrednosti pretpostavljaju postavljanje prioriteta. Svako bi voleo dobre kanole i kuću na Bahamima. Postavlja se pitanje vaših prioriteta. Koje vrednosti postavljate kao prioritete u odnosu na sve ostalo i stoga one utiču na vaše odlučivanje više od ičeg drugog. Najviša vrednost Hira Onode bila je potpuna odanost i služba japanskom carstvu. Ta vrednost, iako ako niste primetili čitajući o njemu, smrdela je više nego istrulela rolnica sušija. Ona je Hiru donela zaista usrane probleme. Naime, zaglibio je na udaljenom ostrvu gde je 30 godina živeo na bubama i crvima, a da, osjećao se obaveznim i da ubija nevine civile. Tako da uprkos činjenici da je Hiro sebe smatrao uspešnim i uprkos činjenici da je živeo prema svojim mernim metodama, mislim da se možemo složiti da mu je život zaista bio truba. Niko od nas ne bi menjao s njim da mu se pruži ta prilika, niti bismo pohvalili njegova dela. Dave Mustaine je postigao veliku slavu i pohvale, pa se svejedno osjećao neuspelim. Tako je stoga što je prihvatio bezveznu vrednost zasnivanu na proizvoljnom poređenju s uspehom drugih. Ta vrednost je dovela do groznih problema kao što su treba da prodam još 150 miliona ploča, onda će sve biti sjajno. I moja sledeća turneja treba da bude isključivo na stadionima. Problemi koje je on smatrao da treba da reši kako bi postao srećan. Ne iznenađuje što nije postao srećan. Nasuprot njemu, Pete Best je napravio iznenađujuću promenu, uprkos tome što je bio depresivan i uzrujan zbog toga što su ga šutnuli iz Beatlesa. Kako je sazrevao, naučio je da nalazi nove prioritete za koje će mariti i bio je u stanju da odmeri svoj život u novom svetlu. Zbog toga je Best postao srećan i zdrav starac s lagodnim životom i sjajnom porodicom, nešto što će, čudne li ironije, 4 Beatlesa decenijama pokušavati da dostignu ili zadrže. Kad su nam bedne vrednosti, to jest bedna merila koja postavljamo sebi i drugima, u suštini se ložimo na nešto što nije bitno. Nešto što u stvari naš život čini gorim. Međutim, izaberemo li bolje vrednosti, u stanju smo da to što se ložimo skrenemo na nešto bolje. Na ono što je bitno, ono što će poboljšati naše blagostanje i pokrenuti sreću, zadovoljstvo i uspeh kao nuspojave. Ukratko, ovo je ono što zapravo predstavlja samo poboljšanje, staviti kao prioritete bolje vrednosti, izabrati ono bolje na što treba da se ložimo i do čega nam je stalo, jer kad se ložite na nešto bolje, dobijate bolje i lakše probleme. Kad dobijate bolje i lakše probleme, imate bolji život. Ostatak ove knjige obrađuje 5 neočekivanih vrednosti za koje verujem da su najznačajnije vrednosti koje čovek može usvojiti. Sve one prate obratni zakon o kom smo ranije pričali, te su stoga negativne. Sve iziskuju da se suočimo s dubljim problemima, a ne da ih izbegavamo pomoću ushićenja. Tih 5 vrednosti su i nekonvencionalne i neugodne. Međutim, po mom mišljenju, one dovode do promene. Prva koju ćemo obraditi u sledećem poglavlju jeste radikalni oblik odgovornosti. Preuzimanje odgovornosti za sve što nam se događa u životu, bez obzira na to ko greši. Druga je nesigurnost, priznavanje vlastitog neznanja i gajanje stalne sumnje u vlastite ubeđenja. Sledeće je neuspeh. Volja da se otkriju vlastite mane i greške tako da bi mogli da se poprave. Četvrta je odbijanje, sposobnost da se kaže i čuje ne, te da se tako jasno odredi šta hoćemo, a šta nećemo prihvatiti u životu. I poslednja vrednost je razmišljanje o vlastitoj smrtnosti. Ova je ključna zato što budno motrenje na vlastitu smrt možda jedino može da nam pomogne da sve druge vrednosti postavimo na pravo mesto.